I danas na testu imamo četvrtu po redu generaciju Kia Sportage gradskog SUV modela. U pitanju je facelift, to jest restilizowana verzija ovog automobila. Danas na testu sa motorom oznake 1.6 CRDI, što označava da ima motor od 1600 kubika turbodizelski sa 132 konjske snage. Kao što ste verovatno primetili, na vratima napred ima onu malu oznaku all-wheel drive, što označava da ima pogon na svim točkovima i uparen je sa sedmostepenim DCT automatskim menjačem sa duplim kvačilom. Ovako bočno sa strane, kada ga pogledate, od nerestilizovane verzije nema preterano velike razlike. Ovaj model na testu je u X-Fresh paketu opreme i dolazi sa dodatnom opremom sa 19-inčnim aluminijumskim felnama. Dosta agresivan dizajn u crnoj boji mu baš onako dobro leži i ono što se meni najviše sviđa jeste napred ovaj grill koji nije preterano izmenjen, kažem, od nerestilizovane verzije, ali sada je to stilski pravac kod Kije već zadnjih par godina, kao razjareni, kao nozdrve nekog razjarenog tigra. Sviđa mi se što su farovi onako podignuti, malo me čak podsjeća na Porsche Macana ili Cayena, kako god. Ali, ajde da krenemo sad kao i svaki test ovog automobila od njegovog zadnjeg dela. I pre nego što vam pokažem uopšte kubikažu ovog gepeka i kako izgleda unutra, prvo bih hteo da napomenem za jednu onako zamerku sa moje strane, a to su migavci koji su smešteni, kao što možete primetiti, skroz nisko dole u uglovima. Ovo je znači migavac sa jedne i sa druge strane. I sada dolazimo do problema kada se vozite iza ove Kije u nekom drugom automobilu. I sada vi kao vozač Kia Sportage želite da date pravac gde ćete da se krećete, levo ili desno, date migavac i svako očekuje da bude negde logično na ovom mestu, znači visoko gore gde su stop svetla. Kada želite da skrenete, posebno kada vam se neko navije uz zadnji branik, neće primetiti da ste uopšte dali signal za skretanje. Na nelogičnom je mestu i malo onako kratak, tako da bi to, eto, jedina stvar koju mogu da zamerim ovako pozadi sa zadnje strane. I onda možemo da pređemo na prtežnik. Otvara se ovde na dugme, možete primetiti ima kamericu za kretanje u rikverc. Kubikaža gepeka 480 litara, dobra stvar je to što možete i da proširite gepek ukoliko vam je potrebno, po sistemu sedišta se obaraju po sistemu 60-40 i ovdje imamo duplo dno, znači ovu policu možete da podignete ili da je uklonite skroz, dole je set za reparaciju točkova, znači nemamo rezervni točak i dobra stvar je što ova ploča može skroz dole da se spusti kako biste imali malo dublji prtljažnik, inače se dosta lagano prilazi, visoko se ova vrata otvaraju, tako da možete baš dobro da priđete. Završna obrada kod ovog automobila je ono što me takođe iznenadilo i što mislim da dodatno povećava tu notu premiuma u kome Kia verovatno teži zadnjih godina, što može da se primeti. I ono što je dosta dobro, što mi se sviđa, jeste ova zadnja polica, to jest ovaj držač za policu koji je odrađen od aluminijuma, ili bar meni tako deluje. I evo, možete čak i da navučete ovu kao ploču da biste, da se ne bi videli jednostavno stvari u gepeku. Zatvorit ću gepek i idemo sad na zadnju klupu da vidite koliko ima prostora pozadi. Prva stvar, evo, kada uđem u ovu Kia Sportage pozadi, jeste kako se lagano ulazi zbog tog povišenog prenosa. Drugo, pozicija sedenja pozadi je skoro identična kao na prednjim sedištima. Znači imate utisak kao da se vozim u nekoj limuzini, a ne u SUV modelu koja mi je uvek nekako onako uspravljena ova zadnja klupa. I uopšte bočna potpora, ako to mogu da kažem, za zadnje sedište je stvarno odlično. Takođe, za duže putovanje može ovo da se spusti sa strane, isto kao i napred, sedi se dosta udobno. Imamo dva držača za čaše, možete da zatvorite, kao što sam rekao, iz pregleda gepeka može da se obori ova zadnja klupa po sistemu 60-40, tako da jedan ili dva putnika mogu da se voze, dok za duže neke predmete možete da ubacite i pozadi. Ono što je dosta interesantno, auto, iako je opremljen pogonom na svim točkovima, ovdje u centralnom delu ovaj transmisori tunel nije preterano izražen, znači nije izbačeno toliko, tako da neko i kada sedi, na primjer, na ovom centralnom delu, može noge slobodno da smesti ovako sa strane i ovdje ima dovoljno prostora, da kažem, za glavu. Nije sada za prevoz na nekom dužem putu, ali troje bi ovdje moglo da se smesti na nekoj gradskoj distanci. Idemo sada napred na vozačevu poziciju sedenja. I hajde da uđemo na vozačevu poziciju sedenja, a pre toga da vam pokažem ono što nikada ne bih
verovao da ću da kažem za jednog koreanskog proizvođača, to jest za proizvođača kao što je Kia, da poslušate zvuk zatvaranja i otvaranja vrata, koliko dobro zvuči i koliko stvarno se vidi i tu se ogleda kvalitet automobila. Na vratima imamo ovaj kožni panel za naslon za ruku, podizače prednjih zadnjih stakala, centralno zaključavanje automobila, elektronska regulacija retrovizora i ovde u donjem delu odeljak za sitnice, znači možemo neku flašicu od 0,7 ml da smestimo i još neke male sitnice. Sedišta su do ovom testu automobilu su u štofu, imaju dosta dobru bočnu potporu, ne izgledaju možda na prvo oko da su nešto preterano udobne ili da dobro drže u krivinama, ali verujte mi da drže i da su odlična. Tome ćemo pričati malo kasnije u toku vožnje. Bitno je da mogu da se podešavaju, to jest bar vozačevo sedište po visini, što je dosta bitno za poziciju sedenja. Ulazi se skroz lagano u auto zbog tog povišenog klirensa i ovde kod restilizacije ono što je novo jeste obruč trokrakog multifunkcionalnog volana, komande koje su na njemu i takođe novi infotainment sistem na centralnom delu. Ono što mi se sviđa kod ove Kia Sportage jeste jednostavnost izrade i upotrebljivosti. Kao što primećujete na centralnom delu iza volana, pokazivač brzine i obrtomer su skroz analogni i jednostavni, čitki, odmah primećujete, dolazite do informacije koje su vam potrebne i na centralnom delu imamo mali board computer. Sa leve strane je sve vezano za uređaje, to je za bezbednosni sisteme koje u nekom višem paketu opremuje. Naravno dobijate veće, ajde da kažem, bezbednosne sisteme i na centralnom delu novi infotainment sistem koji je touchscreen, koji malo ima lag u radu, ali je zato dosta dobra grafika, evo na primjer navigacije, možete da zoomirate, odzoomirate, sve to fino nekako upotrebljivo radi, ko ne želi baš high tech, ipak je, kažem, ovaj model koji je izašao 2015. godine, ovo 2018. je restilizowana verzija, ovo koja je danas na testu. I ono što mi mnogo iznenadilo jeste završna obrada, gumirani plastični deo u gornjem delu koji je mekan, dosta kvalitetan, u donjem delu do duše jeste malo tvrđa plastika, znači nije neka bog zna kako kvaliteta, ali ono što je dobro jeste, evo, koliko god da cimam, gde god da se uhvatim, nema nigde nikakvog krckanja. To je ono što mi iznenađuje za ovu klasu automobila. Ispod infotainment sistema imamo sve vezano za audio uređaj, a ispod toga sve vezano za klimu. Automobil je opremljen dvozonskim klima uređajem. Ono što je dobro, što nisam pokazao, na zadnjoj klupi takođe kao i na prednjim sedištima imamo grejače sedišta koje uključujete jednim klikom i naravno smanjujete intenzitet grejanja. Dosta fino, odlično uređeno, takođe i ovi klikovi su dobri, sad imate utisak da može da traje dosta dugo. Ručica menjača, takođe sedmostepeni automatski menjač je u pitanju, pričat ćemo u toku vožnje kako je dobra što se tiče pozicije sedenja. Znam da će mnogi reći da se ručica menjača ne koristi kao odmorište za ruku, ali ja mislim da su inženjeri iz Kije i posebno kao iz Audija ovih zadnjih dana kada prave ovu ručicu automatskog menjača koja je obložena kožom i koja je ovako pljosnata, mislim da ona stvarno i služi kao odmorište za ruku, vidite kada ostavite, zato što je u identičnoj ravni kao i ovo pravo odmorište za lakat između vozača i suvozača. Ovde imamo prostor i za, koji je namenjen baš za mobilni telefon, što se može i primetiti, i dva držača za čaše u centralnom delu. Na zadnjoj klupi videli ste koliko ima prostora, sada idemo u vožnju ovog automobila da vidite kako se on ponaša na putu. I evo me za volanom ove restilizovane Kia Sportage i prva stvar koju bi svako verovatno primetio, a to je ono što sam pričao još na prezentaciji ove Kia i ono što je bilo u testu kao nerestilizowana verzija, to je kada sednete u automobil, toliko je jednostavan, praktičan i upotrebljiv auto i uopšte pozicija sedenja da nemate potrebe da se navikavate da kao kod nekih, na primjer, drugih automobila, kada vam je potrebno vreme da se naviknete na poziciju sedenja, na komande koje su u automobilu. Ovde je sve toliko, kao što sam rekao u pregledu interijera, sve je toliko logično, iskreno napravljeno, da kada sednete u auto, bukvalno posle 5 minuta vožnje,
vi imate utisak kao da ste koristili automobil godinu dana. To je ono što se meni najviše sviđa kod ovakvih automobila, posebno kod ovih gradskih crossover SUV varijanti, to jest segmenta automobila, gde vam je potrebno da automobil bude upotrebljiv, da vaša porodica bude sigurna, bezbedna u interijeru automobila. E, takva je ova Kia Sportage. Znači, prvo sednete, imate taj povišeni clearance automobila, mnogo je bolja preglednost na saobraćaj ispred vas. Drugo, pozicija sedenja, sedišta su odlična, iako možda ne izgledaju na prvi pogled da su nešto preterano dobro profilisana, odlične su i za duža putovanja. Druga stvar, ono što ne znam zašto je retko kod kog automobila da može da se podesi, da su nasloni za laktove u istoj ravni. To je ovde slučaj i to je ono što daje najviše na udobnosti, da je lakat, znači naslon za lakat na vratima ili na centralnom grebenu su u identičnoj liniji, tako da imate ono osjećaj kao da sedite u nekoj stvarno pravoj fotelji. Ono što bih takođe još naglasio šta je dobro jeste ručica menjača, pomenuo sam i u pregledu interijera, je na odličnoj visini, nekako vam dođe ovde u pitanju sedmostepeni automatski menjač, kada pričamo o ručici automatskog menjača. Ona stoji takođe na idealnoj visini i dođe vam nekako kao odmorište za ruku i onda stvarno koliko god vremena u gradskoj gužvi da provedete u ovom autu ili na otvorenom putu, na nekom dužom putovanju, nikad se nećete osetiti nekako umorno. Sa druge strane, kada krenete da upravljate vozilom, da vozite, da koristite auto, ono što se meni sviđa jeste ergonomija, to jest obruč, debljina, veličina, sve, volana, idealna. Idealno takođe pozicija može da se namesti, zato što imamo, videli ste, možete da odaljite, da po visini da podesite volan, sve je to kako treba, lagan je. Opet se vraćamo na onu stvar da je auto upotrebljiv. Sve što je napravljeno u interijeru ove Kije je da vam bude stvarno što olakšan boravak i posebno vozaču za vožnju ovog auta. Mnogo sam je nahvalio, ali verujte mi da je tako, nekako nemate utisak da vozite koreanski automobil, neko bi rekao, eto Kia, kakav je to auto, dolazi iz Koreje, nije to možda na nekom najvišem nivou, verujte mi, toliko se približila i po završnoj obradi, napomenuo sam u pregledu interijera, nisu to neki materijali koji su ne znam kakvog mekanina, dodir ili bilo šta, sve je to onako tvrdo, iskreno, ali dobro upakovano. Ono što mi se najviše sviđa, znači šta god da drmam ili da krenem, da uhvatim, to je onako čvrsto i imate osjećaj da može da traje 20 narednih godina bez ikakvog problema. Ogroman plus za interijer i eksterijer, za dizajn ove Kia Sportage. Druga stvar, sada pređemo na ono što je bitno u ovoj restilizaciji, a to je paleta motora. Znači imamo i benzinske varijante, atmosferski benzinski, turbo benzinski motor i imamo turbo dizelski motor koji je u ovom modelu danas na testu. Oznaka je 1.6 CRDI. Oznaka je sada sa 1600 kubika je motor u pitanju, turbo dizelski, koji menja onaj stariji od 1700 kubika, oznaka je 1.7 CRDI. I u restilizaciji, ono što je dosta dobro, što sam naglasio i u samoj prezentaciji ovog automobila kada su nam tamo iz Kije naglasili, a to je da sada postoji mogućnost kada kupujete vozilo kao novo da ga personalizujete onako kako vi želite. Nije potrebno da uzmete najviši paket opreme, da platite mnogo da biste dobili pogon na svim točkovima, kao što je kod mnogih proizvođača automobila obično sled okolnosti. Ovde možete da uzmete i onaj najslabiji, na primjer, turbo dizelski agregat, low power, koji ima 115 konjskih snaga, ovaj ovde na testu ima 136 konjskih snaga. Znači, da uzmete tu slabiju varijantu, da imate ne znam koji paket opreme, ne onaj najviši GT Line ili X-Fresh, kao što je ovaj srednji nivo opremljenosti automobila, a da opet dobijete za uzvrat pogon na svim točkovima. Ovo je po meni nekako uparen najbolja neka varijanta, pošto imamo taj opseg od tih turbo benzinskih agregata koji su takođe 1600 kubika. Onda imamo varijantu ta dve snage, znači low power i high power dizelskih agregata, 1.6 sa 115 i 136 konjskih snaga. I imamo onu najsnažniju verziju 2.0 koja ima pomoć nekog malog, to je kao neki mali hibrid. Nije ni klasičan hibrid, znači nije ono baterija koja daje snagu, već je to neki mala, da tako nazovemo, baterija, koji takođe se dobije sa pogonom na svim točkovima. Mislim da je ovo najefikasnija varijanta. Ono što je možda minus, ne kod samog motora, ne kod menjača sa duplim kvačom koji radi perfektno u kombinaciji s ovim motorom, kažem, to je jedna
onako odličan paket i u kombinaciji uopšte sa Bogom na svim točkovima. Jedina mana koju bih rekao u vožnji možda da se oseti jeste to što je auto za svoju klasu nešto teži. Opet, uzimajte u obzir da je pogon na svim točkovima, da je velikih dimenzija unutra, vidite ste koliko ima prostora na zadnjoj klupi za dečije sedište, za decu, za prevoz odraslih osoba. Jeste, odražava se malo na to ubrzanje koje je 12 sekundi do 100 km na čas. To u nekom realnoj eksploataciji automobila u gradskom saobraćaju, u preticanju se ne oseti toliko, ali eto, na papiru se da primetiti da je sve to, kažem, zbog težine automobila, znači ne radi se uopšte do manjkavosti motora, snage motora ili do funkcije promjena stepena prenosa menjača, sve je to usklađeno ono na najboljem nivou, jedini uticaj, kažem, na tu dinamiku vožnje ima njegova masa, ali opet nekako se vraćam na to da automobil bude ovako dobro, iskreno napravljen, upotrebljiv, ipak mora da ima, kažem, i masu koju ovaj automobil posjeduje. Sada malo da pokažem i o ceni auta, što je opet u ovoj, ajde kažem, višem srednjem paketu opreme sa pogonom na svim točkovima, sa duplim automatskim menjačem koji ima duplo kvačilo, sa uopšte, kažem, ovakvim dizajnom auta koji je po meni jedan od savršenih za ovu klasu automobila, košta 32.000 eura. Automobili znamo da su u poslednje vreme krenuli da budu sve skuplji i skuplji zbog tih nekih bezbednosnih sistema koje se ugrađuju, ono održavanje linije i da vas drži u jednoj liniji, da drži odstojanje, adaptivni tempomat, da drži odstojanje od drugog automobila. Svi ti sistemi koji vode ka autonomnoj vožnji su sve skuplji i skuplji koji se ugrađuju u automobil. Naravno, automobili su ovih dana sve bezbedniji i bezbedniji, ali sve se to odražava i na konačnu cenu automobila. Ovde kod Kia nekako bih rekao da je to još uvek ostalo na nekoj pristojnoj cenovnoj varijanti, 32.000 eura novog ovakvog automobila koji je danas na testu, ali po nekoj sada sajamskoj verziji dolazi za 27.500 eura, što opet mislim da ne samo za ovu klasu, već za ono što ovaj automobil nudi, mislim da je sasvim korektna cena, plus kada znate da je Kia već krenula još od one treće generacije od 2010. godine, treće generacije kada je izašla Kia Sportage, da primenjuje ono pravilo sedmogodišnje garancije ili 150.000 pređenih kilometara. Mislim, kada se malo to sve uzme u kalkulaciju, da ovaj automobil uopšte nije loš kao auto za razmatranje, za kupovinu. To bi bilo to što se tiče testa ove restilizovane Kia Sportage. Ne zaboravite da lajkujete, šerujte, subscribeujte kanal. Pišite u komentarima, skoro je bio Nissan Qashqai i Renault Kadjar koji su tu u klasi sa ovom Kia Sportage. Pišite šta je vaš ovako zadnji utisak, šta biste vi kupili u tom nekom cenovnom rangu i u segmentu ovih gradskih SUV modela. I vidimo se u sledećem testu. Pozdrav!